Ovo je moje prvo učešće na likovnoj koloniji u Štrpcu i moje prvo uopšte bivstvovanje u ovom mestu. Inače, od 2016. redovno dolazim na Kosovo i Metohiju i svaki dolazak ovde za mene predstavlja veliku radost i značajno je za moje umetničko stvaralaštvo u smislu da ovde zaista pronalazim veliku inspiraciju za svoj rad. Ja ću se ovde konkretno pozabaviti arhitekturom, koju inače slikam već par godina unazad, to je u fokusu mog stvaralaštva, a ovde zaista što se neke naše stare srpske autohtone arhitekture tiče, ima šta da se vidi, da se naslika, da se posvetim tome u najlepšem, da kažem, svetlu.